Dobar dan, ja sam Antonija Mačić iz Crne Gore i imam 9 godina. Zavoljela sam knjige uz poznatu britansku autorku Harriet Lancaster. Ja ovom imam njenih 21 knjige i ta izdanja su Isidora Moon i Mirabelle. Sljedeća izdanja će da budu Emerald i Viktorija Sjenka. Ja baš volim ove knjige zato što ostavljaju mnoge utiske i mnogo mi je zabavno kada čitam njihove nestašluke, avanture i tako dalje. Moja omiljena knjiga od svih ovih je Mirabelle i Magični haos. Nadam se da i vi volite knjige i jedva čekam da i vi probate jednu od mojih knjiga. Nadam se da vam se sviđao moj minut. Doviđenja.